Ja sam u papučama. Ja nemam ovome, ja moram u patikama. Ja ću ti napraviti. Kartanac je moj, ti bio dobar za mene. Oće biti lako non-stop. Da. Oće biti lako non-stop. Božija! Samo sam samo lice! Još se nanosi! Čekaj, tu znaš gdje treba vidiš koji broj? Vidi, vidi gore! Vidi, čitaj broje gore! Vidi kod vrata, čitaj broje! Ana, reći ću ti ja broj, budi spremna. Ali Bože. Ali to je boja koja ima tremu u sebi. A nema veze neke odgovore. A kako znamo koji je broj? Da, znaš, da je ti sad. Kod si trčala. Znaj, vidi moj, sad mi samo da vidimo prilike. Okej, stavit ću. Dvojka, dvojka, dvojka! Straža! Divno! Kec, kec, kec! Čekaj, evo, još nešto se treba. 3, 2, 2. Nemoj ekipa. 8. Čuti, šta će nam kad su zeleni? 3. Ja prvo gađam u pizu. Čekaj, brate, nekad i lažu. Ja mislim da će broj. Tvoje devojke. Možda ovo znači da je broj. Četiri, četiri, hej, hej, četiri, četiri. Gdje mi staje četvorka? Daj, aj! Anita, staje četvorka! Daj, daj me! Ona staje! Sada idem na kaj Janju, se čuvaj stražu, ima da vidimo što rade. A možda i sta se vrede za nas? Ne može da bude do prave. Čekaj, ne mogu da... Može, bre. Crni! U stvari, ja ću. Moraš da trpiš! Gde je Ana? Paso! Da, ali imamo određeno vreme, Ana. Požuri malo. Idi sa njom, iza nje, Miljane. Za nje! Daj joj podušku, steram ti ga u dupe. Između stuba. Miljane, vi trebate u otraču. Odlično ti! Ovo se ne važi, ona ne trči. Ajde, Ana. Bravo, bravo, idemo. Bravo! Ne znam ja kako trči. E, tako, sine! Tako, ja mi spedeš kod Brajlovića. Ajde, Miljana, idi sa njom. Smemo nogu na njoj, ajde. Idi, Miljana. Jeba ti pasma. Uđi u kazinu, odigraj ruku jednu. Večeras ideš na žurku u perajama. To! Ponovo iz početka. Kako će da padne na glavu, to je? Kako? Ja samo sam se plašila ovog zadatka, ovog peraja. Mada i matematike se plašim. Jeste probale da rešavate tu jednačinu? I? A mi u džepu, 3, 4, 5, 1. Zvonilo sam osi, zvijebao. I dužni, 7, 8. Ej, do kuće možda idi, Ana. Ne. Mora da hoda unazad. To je to. To je to.
bravo. Bravo, spasuje!